o ovoj temi više neću snimati, jer moram da priznam da sam ja bio nasjeo na priču kako Srđan Žunić štrajkuje glađu. Vidim da je sada izašao i nije mi jasno kako u ovom videu govori da nije jeo 55 dana, a ovako živahno govori i maše rukama. Ne znam šta da vam kažem, vidio sam da Šarović traži mu štulk zato što je Žunić izašao. Ali ja sam neko ko je također bio u zatvoru i gledao ljude kada ne jedu 20 i nešto dana. Mislim da posle 15. dana čovjek više nije mogao da hoda sam do WC-a, pa smo mi morali da ga vodimo par dana u WC, a posle 20 i nekog dana kada nije jeo, stvarno nije jeo, su ga prebacili u stacionar. Ali ovo što Žunić radi, mislim što govori da nije jeo 55 dana, jednostavno je nemoguće. Biološki je nemoguće, pravno je nemoguće i on meni uopšte ne izgleda kao da je smršao. U jednom trenutku on podiže majicu, vidi mu se stomak. Ovdje nešto nije u redu. Ja ne znam šta, ali znam da ovo nije moguće. I posebno što se zahvaljuje svom pravnom timu koji je govorio da on ne jede 20 i nešto dana, a osjeća se dobro. To nije moguće. I imam jedno pitanje. Zašto ne pokuša sam da pozove ljude na neki svoj protest? Da vidimo koliko bi mu ljudi došlo. Pokušajte vi da izvedete ovo što on tvrdi da je izveo. Podrška studentima, ali ja Žuniću ne vjerujem da nije jeo 55 dana, a ovako dobro izgleda i živahno se ponaša.